Spremi se za pljusak, mališa! Dame i gospodo! Hvala na vašem novcu! Ajde, Harry, ajde! Ajde, bre, ajde! Gospodine Krava, sram vas bilo! Šta ti je? Pokazujem rorije! Nemojte da lažete! Znam da ste koristili karije za krađu novca! Ma ni slučajno! Nikad ne bih krao! Prestani da izmišljaš, sinko! Ne izmišljam! Znam za vaš podli plan! Vi ste taj koji izmišlja! Zar ti nemaš neki posao da obaviš? Puni ste mudrosti! Da sam pun, ne bih zapošljavao tebe slična. To ga boli i vi to znate! Ti mali zutri, ma ne bih nikada. Šta? Koristili ružne reči? Bežimo! Kako liči, kako smete da tako postupate sa živim živčan? Šta umišljaš, kosite? Pare. Dođi kod tatice! Jao je. Da, u lošem je stanju zbog udara metala, ali izvući će se. Doktore, kako je ovo uopšte moguće? Mislim da ovo ima nekakve veze sa tim. Moj magnet za frižider sa tritenom i školjka bojem. Da, izgleda da ga je vaš ljubimac progutao. Ima veoma jaku magnetnu silu. Zato što je magnet to, gospodine Kravo. Kako bi rekao? Nažalost, neko mora da plati račun. Šta? Ja nemam toliko novca. Zapravo imate gomilu sitniša da pokrije račun.